Uvaženi predsedavajući, dozvolili ste prethodnom govorniku da povredi član 107 i da naruši dostojanstvo Skupštine. Nije ovde on taj koji treba svim poslanicima ovde koji su stavili svoje amandmane da daje recept kako se brane amandmani i da li smo mi to pročitali ili nismo pročitali strategiju. Znači, nije on taj vrhovni poslanik ovde koji treba svim drugim poslanicima da kaže kako da se ponašaju. Smatram da je to nedopustivo. Nama je rečeno da mi ne moramo da branimo u prethodnim izlaganjima, da ne moramo da branimo sve zakone, da napadamo sve zakone. Ja takođe mislim da oni ne moraju da brane sve zakone, čak i one zbog kojih će se kajati. Ja vas molim da ne dozvolite nikom da vređa druge poslanike, da nas vraća u predškolski uzrast. Mi smo uredno sve škole završili i ovde ćemo doći do predškolskog obrazovanja, pa ako hoće, baš ima želju da nas vrati sve ovde u predškolski uzrast, načinom na koji nam se obraća, neka to uradi onda kada budemo raspravljali o tom zakonu. Hvala.